Ne može dobro se završi ako vi steknete podršku više od 50% građana na progonu jednog bogataša, a taj bogataš posle toga naplati odštetu države. Tu mora neko da bude kažnjen. Ako nije taj bogataš kažnjen, on mora bude kažnjen sudija, onaj koji je na tome profitirao. Ako to ne sprovede sistem državni, sprovešće sudbina. Možda kasnije, možda neki čudan način, ne sprovešće. Tako da, moje mišljenje je da mi treba da se borimo za demokratiju. Da li ta demokratija može ovde, u uslovima u kojima 75% građana očekuje da država da neke pare, a oni da ne plate porez? Pa vjerojatno ne može. Ali ajde vidimo šta može, a ne da zloupotrebljavamo te probleme koje imamo da ne možemo da imamo istinsku demokratiju. Dakle, ja sam svestan, ja to vam isto kao sa pilotiranjem. Volim da pilotiram, ali imam naočare, gojazan sam, star sam, imam spore reflekse, nespretan sam. To ne znači da ne mogu da budem, ne znam, čovjek koji će da, ne znam, pušta zmaje. Ali moram da imam neki san, mora taj san bude održiv. Razumete? Nije to zadovoljavajuće možda za nekoga, ali nešto mora da se uradi. Ali da vi zloupotrebljavate manu sopstvenog naroda i teškoće sopstvenog naroda, nedostatke sopstvenog naroda, da bi se ostvarivali vlast, to je nedozvoljivo. I to ne može dugo da traje, i jako je loše što na kraju, kad pogledate, mi smo i 90. godine imali su situaciju. Dakle, Krajina se pobunila mimo Milošević. On nije na njih računao uopšte. A onda kad je to krenulo, šta, da se dogovori s Tuđmanom, pa da ih zgaze Tuđman i on? Pa koliko bi dugo živao Milošević? Ovako, prošle su sankcije, beda, sve, na kraju su tu Hrvati uradili što su uradili. Milošević ima štetu ogromno od toga. I vjerojatno bi imao manju štetu da nisu tad pustali kineske cirkuse kad na televiziji u vreme kad padaju gradovi po Bosanskoj Krajini i tako dalje. Ali vladao je mnogo i živo je mnogo duže nego što bi inače. E sad, Milošević je bio u tim ekstremnim pozicijama. Ja ne vidim zašto Srbija mora da toleriše Banjsku. Za mene Banjska je jedan od najvećih zločina koji su se dogodili. Dakle, ako Vučić nije znao, zašto nije u zatvoru Radojičić? Ako je Vučić znao, zašto nije pomogao tim ljudima? Kako je to radio? On za sve ove obične odnose među političarima i strankama ima 5-6 opcija. Pa evo, dobro, priča o litijumu. Dakle, krenulo, pa onda malo digoručnu, pa dao besu Savi Mirnaroviću, pa obrnuo malo, pa onda posle toga krene. Zašto to nije uradio sa Banjskom? Jedino racionalno objašnjenje, i to smo u izveštaju napisali ove godine, jeste da je to bio način da se pasivizira Srbije. Da se kaže, evo, probali su. To je jedina alternativa ovom čutanju našem i dozvoli da se sve Srbima ospori. A šta će dobiti? Dobit će Kurtija koji je još radikalniji i dobit će optužbu za genocid, dobit će zahtev za ratnom odštetom, dobit će memorijal kao potočar. Evo, bio je ovaj bošnjački šovinista Emri Suljagić, bio je u Prištini da prenese svoje iskustva, pa možemo očekivati da i Kurti nekog rođaka, pošto već mu nije otac bio hrabar, ko što ni on nije bio hrabar, da ga izvuče iz nekog groba pa da ga stavi u grobnicu kao civila kog su ubili u genocidu.